Ninzi, kada si ti kraj mene, opasnosti se ne boji, šampioni ne znaju za strah. Kada je najteže, ti uvek si tu, kažeš mi veruj u pobedu, i kad padnemo, odmah ustanemo. Do kraja ostaćemo zajedno. Demon the Lord. O, opkoljeni smo! Johnny! Demon the Lord, Rocky i njegovi prijatelji uskoro će izaći i doći ka nama. Jesi li siguran? Naravno. Uostalom, to je tvoj sudbonosni protivnik. Magnet Chakram, uništi ih jednim potezom! Rocky, požuri! Hoću! Šta? Želiš da mi ugradiš pojačalo? Iako ima vrlo loše propratne pojave sa kojima do sada niko nije mogao da se nosi, verujem da si ti dovoljno snažan da podneseš posledice. Osim toga, kako ćeš da postigneš svoj vrhunac i oslobodiš svu svoju snagu? Demon the Lord, da bismo ostvarili naš san, moramo da damo sve od sebe. Mislim da je ovde. Rocky, jesi li nervozan? Ja? Nervozan? Ne. Uzbuđen sam jer ću da vratim svoj pištolj. Ja, zašto bih bio nervozan? Pretvara se. Wow, ovde je tako mračno. Osjećate li miris avanture? Idemo. Rocky, idemo! Momci? Wow, ovde je baš mračno. Šta je to? Potpuni je mrak. Ništa ne vidim. Dobrodošli. Rocky, dugo sam te čekao. Da li znaš kako je bilo teško strpljivo čekati da napreduješ? Dobro. Ali čekanje se isplatilo. Najzad si dovoljno snažan da budeš moj protivnik. Pa, ovde smo. Još jedno pitanje. Još uvek ne želiš pojačalo? Zašto pitaš? Holy Wind je najbolji dokaz moje snage. Sad smo jednako snažni. Zaista sam odabrao pravu osobu. Povećao je svoju snagu, borbeni duh i svoje samopouzdanje. Borite se svi zajedno. Zajedno? Izgleda mi da nas još uvek podcenjuješ. Jan Ferry, ovo nije dan kada si se povukao iz takmičenja. Naša snaga je potpuno drugačija nego tog dana. Osim toga, sada imamo više spinera. Misliš da možeš da se boriš protiv svih nas? Nemojte da se brinete za mene. Pripremio sam nešto posebno za vas. O! Imaš li još neko iznenađenje za nas? O, ne. Da li je to opet neki uređaj? Usred sredi se! Pogledajte sami i saznaćete. A? Šta se događa? Wow.
počnimo. Hajde! Niste vredni truda. Krećem u napad. Napad s leđa? Šta? Izbacio nas je jednim potezom. E sad sam baš ljut. Strpi se, uspećemo. Ispucajmo sve preostale spinere. Rocky, idemo zajedno. Aha. Ispucavanje! Opkoljenje! Mislite da možete da me zarobite? Moj spinner je u pravu. Spin Fighter dvoboj, ispucavanje! Evo i mene! Budite oprezni. Sonic Phantom ima široko područje napada. Moramo da zadržimo našu formaciju. Nedovatno! Jan Feri se već dugo ne takmiči, ali njegova snaga nije se smanjila. Dark Knight, taktika 79. Dobro. Ne, prolazi se otvore. Vratimo se! Zarobljeni smo! Šta se dogodilo? Dark Knight, napadnite zajedno! Dobro. Sonic Phantom, napadamo zajedno. Sonic Phantom, upotrebi tri... To sam čekao! Sonic Twister! Pridupimo nešto! Sonic Phantom, dobro obavljeno. Ništa lakše. Sve smo pokušali, ali još nismo našli izlaz. Flamestorm, šta da radimo? Čekajte da razmislim. Mislim da smo nešto propustili. Gde bi mogao da se nalazi upravljač za arenu? Pregledajmo detaljno. Da li je to sve što možete? Baš ste me razočarali. Ti... Slab si. Šta? Šta se događa? Njegov tri mi je premerio na težu. Vrti mi se. Dark Knight, ti si na redu. Dobro.
Gledaj kako ću da ih pokosim. Još tri spinera su izbačena. Stvarno ste slabi. Dosta igre. Sonic Phantom, uništi ih. Prepusti to meni. Sjetio sam se. Kada je Dark Knight pobegao, prvo je dodirnuo gornji deo. Uređaj je sigurno tamo. Idemo brzo. Skoči. Da. Odlično. Izlaz je otvoren. Hajde, idemo. Priznajte poraz. Ne usnu. Sky Warrior, Freezing Blade, dođite! Lightning Angel, Phoenix Fire, pratite me! Dark Knight, razdvojimo se! Dobro. Demon Delor, vidim da ne možeš da sakriješ nestrpljenje. Došlo je vreme da završim ovu borbu. Dobro. Spin Fighter dvoboj, ispucavanje! Imam još jedno tajno oružje! Spin Fighter dvoboj, ispucavanje! Čakram, uništi ih odmah! Čakram kombo! Dobro, nastavi! Ovi magnetni prstenovi. Ograničit će kretanje spinera i usporit će ih. U napad! Krećem! Da uspore mene? Ha, nemoguće. Ova energija je neobična. Rocky, pazi, energija nije normalna. Nije normalna? Pozvaću doktora Virda. Zaista? Demon the Lord? Demon the Lord odaje čudnu energiju. Jan Ferry je odlučio da ide do kraja. Doktore Virt, upravo sam stigao. O, Leo, najzad si se vratio. A? Zar nešto nije u redu? Tvoj sin je izazvao Jana Ferrya. Šta? Izazvao je Jana Ferrya, onog talentovanog šampiona. Slabi su. Demon the Lord, pokaži im svoju snagu. Samo gledaj. Gde je nestao? Formacija je uništena. Ne brini se. Podelimo se u dve grupe i napadnimo Demona the Lorda. Dobra. Flamestorm, Sky Warrior i Lightwing Angel. Nadopunite energiju. Ostali, napadnite Demona the Lorda. Naivni ste. Demon the Lord, pokaži posebnu moć. Evil Fangs. Ha, pokušavamo da napadnemo Demona the Lorda. Ha, ko je sad naivan? Hajde reci. Kreni, Sky Warrior! Sky Blizzard! Lightwing Angel, na tebe je red! Lightwing Dance! Uspešno uništena oba!
Vrlo dobro. Ja sam ovde. Rocky, sad sve zavisi od tebe. Sjajno. Vaše su veštine iznad mojih očekivanja. Ali ipak, pokazat ću svoju pravu snagu i zašto sam upravo ja najbolji. Demon the Lord, upotrebi trik! Prizivam demona! Ta energija, očigledno nije napadla! Čekaj malo. Jan Feri, ugradio si pojačalo u Demona the Lorda, zar ne? Zato je njegova energija prekomerna. Napravio sam mnogo eksperimenata na vama i tuđim spinnerima. Poslednje što moram je da ga isprobam na Demonu the Lordu. Ti, zašto ovo radiš? Zar ne znaš koliko je to opasno? Bilo je opasno za obične spinere, ali Demon the Lord je drugačiji. Pogledajte. On je drugačiji. Dovoljno je snažan da podnese sve posljedice pojačala i oslobodi svoju pravu moć. Ovo nije šala! Flamestorm, magnet čakram, zaustavite ga! Dobro! Neverovatno! Njegova energija je sve čudnija! Čudna? Zar vam nije jasno? Zar ne razumete lepotu moć? Jan Feri, ni jedan spinner ne može da podnese takvu količinu energije! Ako nastaviš, neumerena energija uništit će Demona the Lorda! Jao, njegova energija je podivljala, grozno! Ako se ovo nastavi, uticat će na sve nas! Demon the Lord, izdrži! Ovo je ključni trenutak! Drugari, šta možemo da uradimo da ne izgubi kontrolu? Da uništimo energiju? Aha. Uništimo energiju? Rocky, ako nastaviš uporno da ga napadaš, možda uspeš da je uništiš. Ali napadi moraju da budu brzi. Aha, brzi napadi. Tako je. Rocky? Johnny, šta je? Najbrži napad je da ti damo naše spinere, a ti ih ispucaj Holy Windom. Johnny, svi vi. Razumem. Neću vas razočarati. Spinfinder, poboj, isputavanje! Pulse Warrior, Blocking Armor, Thunder Captain, brzo! Tako je, sva tri spinera su koristila trik u isto vreme. Odlično, Rocky, ponovi to! Idemo! Storm Team, Blue Blade, Holy Star Sword! Prepustite nama, Rocky! U napad! I mi smo tu! Uradimo to zajedno! Sklanjajte se! Nastavite! Uništite energiju! Nećemo da izgubimo! Drugari, zajedno do kraja! Brže, brže, brže! Magnet čakram, sad! Dobro! Demon the Lord, uništit ću te! Demi, energija popušta! Flamestorm, poslednji napad, brzo! Flame Blast! Uništit ću te! Kada je najteže, ti uvek si tu, kažeš mi veru i upodne. Do kraja ostaćemo zajedno. Da li je gotovo? Kao da se ništa nije dogodilo. Demon the Lord je trebalo da se ugasi, ali samo je usporio i dalje se vrti. To je bilo nepristojno.
Šta? Zar nije oštećen? Borba je bila zahtevnija nego što sam očekivao. I na tren sam izgubio kontrolu i dozvolio da me pojačalo savlada. Bio sam previše neoprezan. Pošto nisi oštećen, nastavi sa borbom. Ali šteta, nisam uspeo da napravim zadovoljavajuće pojačalo. Rocky, dvoboj se nastavlja. Jan Ferry, to je sve za danas. Dovoljno smo opteretili spinere. Ali, zašto? Dobro znaš zašto. Sledi naš pravi dvoboj. Rocky i prijatelji su prošli prvi izazov na napuštenom brodu. Napokon su se susreli sa Janom Ferrijem. Jan Ferry je ugradio pojačalo u svoj spinner i izazvao Rockya i prijatelje na dvoboj. Demon the Lord u jednom trenutku borbe više nije mogao da kontroliše energiju pojačala, te je umalo uništio sebe i ostale spinere. Rocky i prijatelji su zajedničkim snagama uspeli to da spreče, ali Jan Ferry je izjavio da dvoboj još nije gotov i predao Flame Rockyu. Želi da se nasamo obračuna sa Rockyem. Da li će Rocky uspeti da pobedi u dvoboju? Gledajte dalje i saznajte šta će da se dogodi. Obrada i produkcija Vamos Toys, Spin Fighter Srbija. Ćemo zajedno.